da li je ovo tvoj cilj i da li je ovo tvoje netrpeljivost i ne možeš da podneseš to što ona ne lomi, ne lupa? Ne, Milana, već... Sve što je radila, eto, s kim već? Već sam pričala, već smo i sinoć imali oko toga polemiku, tačnije raspravu, tako da uopšte nije to, uopšte nije to da se osudi u braku, uopšte nije ankete. To što ja kažem, narod, to što dobijam negativna pitanja, ja mogu da istrpim, zato što meni to još veći inat stvara upravo iz toga što sam sinoć... Pa da, šta kažeš? Reku, pa i za su provalili pa te samo... Pa da, meni to još veći inat stvara, tako da tu neku borbu, kako ja kažem, za nepravdom, da, što se mene tiče, ista su govna, osim veze, kako se zove, koju imaju, koja im je lepa ovde, koju svi vidimo. Osim toga, ovako kao ljudi su ista govna. Ako sam ja loša, i oni su smradovi, i oni isto pljuju, i oni psuju, i oni jedu govna, i oni iznose stvari o meni, i ja iznosim o njima, pošto sam ja zlo po njima, i oni su zlo za mene. Tako da, to nema veze sa prevarom i izdajom koju je Anita napravila prema meni, a nema veze ni sa tim da ja njih hoću da rastorim kao par. Tako da su to gluposti, mene boli sa te strane i borit ću se do posljednjeg dana dokle sam ovdje. Svađat ću se raspravljati sa njima. Anita, dobar dan i tebi. Dobar dan. Pa šta kažem? Jel' ovo pravo, Anđelo, ili... Pa ja i dalje stojim iza toga što je bilo na klipu, mi mislimo tako, ona može da priča šta hoće. Ja mislim da je to zbog moje promjene, zato što ne lomim, ne lupam. I ona ne veruje da je to tvoja stalna promjena. Da, ne povređujem se, ništa od toga nema, narod me hvali u odnosu na prošlu godinu i u odnosu na početak ove, tako da ja mislim da je sve to u pitanju. Tako da ovo što priča, kao što mi nju iznosimo neke stvari, bla bla, ja sam prvi put sinoć iznala nešto konkretno, do sada nikad nisam. Ja mogu da peckam koga god hoću, a na njima je da li će pričati ili ne. Ona je iznala sve ovdje, ja ništa, sinoć prvi put, tako da nepravda je sve što je dobro u vezi sa nama. Ok, Anđelo? Već sam pričao o tome i sve ovo što sam rekao na klipu, da se ne ponavljam, smatram, kao i ovo što je Anita rekla, da je to njena nepravda i ona se bori protiv te nepravde, a s obzirom da je rekla da joj ne smete u komentari, ali to je ono u inat. Komentari naroda. Komentari naroda ne smetaju, ali u njoj radi još veći inat. A inat ti radi... To si pričao sinoć u šetnji sa Anitom. Da, nego ovo sad, ne ovo sad što je rekla, kaže, meni onda proradi inat. A inat ti je neka povratna reakcija na nešto. Znači, smeta ti to čim ti proradi inat. Inat ljudi kad proradi u vama, vama nešto smeta i vi ste izrevoltirani, to je inat. Tako da sad je potvrdila isto da joj sva ta pitanja smetaju, što ona dobija loša pitanja. Meni pitanja ne smetaju. Mene samo još postiču da budem jača zato što znam da sam u pravu. Kad se, Anđelo, boriš za nešto, a znaš da si u pravu, a niko ne smatra da si u pravu, a ti znaš da jesi, onda se ne povlačiš ko pička, ne stavljaš kapuljaču i ne lupaš glavom ko ti što si radio i kucaš na kapiju, nego se boriš. Nego odeš. E ja sada sam pička. Evo, ja sam primjer, oni su se sve i svašta o meni, ja čutim mirno, ne vilenim ovde. Mene narod osuđuje. Šta, evo sad neću, promenit ću malo ploču, malo ću da budem sada iskalkulisana i proračunata, jednako neiskrena, pa ću sad malo da se povučem, gledaj, možda radim pogrešne stvari, jer čim je narod mene osudio, a i ukućani me pojedini negativno komentarišu, mora da sam loša. E ne, ja smatram da sam na pravom putu kao i vi, da se izborim za moju istinu. Što serete, jedete govna, predstavljate me osobom kojom nisam i borit ću se do posljednjeg dana. I možete mi popušiti kurac zajedno sa tim narodom koji vas podrža. Važi, ne može ni mini narod jer ga nema. Možemo, stavit ću onaj tvoj plastični pa ćeš lepo da mi ga dučiš. Zajedno sa njim. Ovaj, nikad nećeš imati. E tako, onaj plastični, lepi, veliki, pozajmit ću malo vazelina onog što si ostavio, pa da ti ga gurne malo u usta pa u bulju, pa iz bulje u usta, pošto voliš to. Znaš, pa da ti nacrtam brkove, da budeš Dirty Sanchez, pa da odeš kod Pabla Escobara, da mi poručiš pola tone da dođe za Srbiju malo da nabuđim sat i to kupim novi stan, ali ne da mi mama i ujak pomogu, nego ti da mi pomogneš, da uđemo u biznis i to, znaš. Dobro je što se sunčaš pa ti sad ne vidi promjena i dalje si rumenčan. E, a da, znaš kao, sunčam se, znaš da se ne vidi. E, ovaj seljačina, evo, to ti je ta kvarnoća koju ima Angelito Tranquilito. To ti je ta, znaš kao, zato što kad se ja derem, kad povisim ton, kao što svi znate, imam
imam problem, taj srčani, i onda ja modrim i onda kao on mene zove Rumenko i onda mene kao će on time mene da isprovocira što će on meni reći Ljubinko ili Rumenko. Ozbiljna fora. Da. Znaš, malo mi fali da se nasmijem sad ovo za sunčanje i za Ma, Ljubinko. Matore juče da, pokazala je, bre, budaletino isto, jedna. Pa tako ti misliš, moj mučino leđa, jedna, da će da me vidite ovdje, da idem glavom dole podrutom, to ćeš malo njeno, kurac da me vidiš. Priča kako će da se druži, kako neće da se druži, na primjer, s Milanom do kraja reality, ali će da se druži posta reality, isto to što ja doživio. A što ti brineš s kim ću ja da se... Kako kalkulišeš sa svojim prijateljima, a ubaceš ih u to da ti onda možda oni okrenu leđa. Jesi ti neki isto sad neki možda branio od mojih prijatelja ili nešto, ali braniš nekoga sada? Ne, ja sam samo... Ja samo analiziram šta? Se. Analiziraš, a ti se baviš analitikom. Analitikom. Pa dobro si se ove sezone izbavio analitičar. Pa očigledno da jesam jer je došao na sve ono što sam pričao. E, a dobar si analitičar bio kad si Slobi rekao da ima patike od 800 dinara. Da, isto ali, mi je ta matura, analitika bila dobra. Analitičar da dolazi yes. do svega onog što sam yes. pričao za tebe. Yes, ju, baš si me pokopo. Baš si sve pa, u pravu pa što si rekao za mene. Pa tebe to ne interesuje, si ti zlo. Ja sam rekao tebe ništa ne remeti. Maturu ne remeti nijedna situacija vezano za njena prijateljstva. Znaš, lako je kao ja stojim, kao znaš, kao sladim Matura, se ovo, ono. Sada što ono, juče gleda, što i sa garniture, da priča ono inače, kao sa strane, kao sve. Smije se, kao sladi se, to vidiš, nije prijatelj ni Đedoviću, evo puklo iz kačelende, pa za razliku od tebe, pičko jedna, ja mogu i da se suprostavim i da se posvađam ovde i sve, nisam iskalkulisana ko ti, znaš, pičko raspala, a možda se slaviš, opet ja kažem, mom kurcu koji si ostavio kod mene kući. Mm-hmm. E, tako da znaš. Pa tvoje tu njegov. Možeš da se... Pa njegov, ali sam ga ja prisvojila, taman mi ono dobro doće. Ali lupa, e, tako. Pa evo opet... On kaže da on bio u tom periodu u realitiju. Da, jeste bio. Pa bio mjeseci, je pre tog perioda to prešuš u realitiju nego, kod mene. Evo čemu ona priča, a sliku koju je ona prosledila i za koju je optužila mene, na toj slici se ne nalazi ništa slično o čemu jeste, ona priča. Jeste, ostup je kurac u fioci. Pa ja ali nije kažem, na slici. U sobi. A na slici? Da. Ti možeš da kažeš da ostao slon. U sobi ostao. E zato se zajedno rekao... sa Ljuljaškom koji si teo da kačiš. Da, je li Ljuljaška? Da, kad ne izađemo. I Ljuljaška ostao. Pa ne znam, pogledat ću u podrumu. Pogledat ću u podrumu. Pogledaj. Ali ga nema. Pogledaj. Ali ga nema. Tako da... Tako da, to je ono što Matora, evo, vidiš, sad priča neke stvari koje nisu u svem onom zašto me optužili, nego sad dode. Tako da jedna ozbiljna lažovčina, jedan ozbiljna prevarant. Pa, tebe! Bata karta! Kad smo vidjeli juče, bata karta! Bata karta! Bata karta! Videli smo juče. Šta smo sve sino čuli, majko se. Gori napolju sve. Jeste, ali pa opet da, kažem... Pa da, ja sve pričala, ona je negirala, pa izašla drugi klip gdje sve potvrdila. Ozbiljno da ste me pokopali! Ozbiljno ste me pokopali, sinoć a, time dobro, što ste iznali. Tebi ništa ne smete u životu. Ništa, ovo što se mene tiče, samo opušteno. Ja stojim iza svake svoje reči koje kažem. Sve ovo što je Matora... Jedino istinu je Matej i aferije, znam ja. Napolje, tako da vidjet ćete kad izgleda. Sve ovo što priča Matora kaže opet, ona je u pravu. Nju stvarno ne interesuje ništa. Nju ne interesuje nikakve ni izdaje, ni prevare, ni ništa. Nju i to ne smeta, ona ne osjeća grižu savesti ni prema kome, nikada nije ni osjećala. E, zbog toga je loš čovjek, zato što i kada uvuče... A si ti osjetio kad si izdao mene, kad si lažno plakao? Kada uvuče... Kada sa Sanjom? Ne, ona je plakala pa ti je rekla, vidi kako se napolju. Da. Da. Mene nije jasno samo. Kako si se ti pomirila sa njim tako lako posle Sanje? Zato što je poligrant. A pomirili smo se. A nije htjela tad da me čeka na rampi. Pa. Nije htjela da ga lupa. Živjela si duže sa Sanjom. Yes. Velika ljubav, mislim da je tvoja najveća ljubav sa Sanjom u stvari. Pa dve različite vrste totalno ljubavi i odnosa. Pa i posle MC Aleks sam najviše rekla, vidjet ćemo se mi napolju. Pusti kao ovo. I ta si prešla njemu preko svega, to nikome nije jasno. Yes. Jes, prešli smo obostrano. Je to ono što si rekao kako da... A preko čega sam ja prešao, preko čega obostrano smo prešli, šta priča? Pa i ti si isto mene molio i plako, valjda iskreno. A nemam ja preko pa dobro, čega evo. Da pređem. Nije ona jebala tvoje djevojko, nego ti nije. Ovo si kaže se pokaja. Kako si rekla sada, prešli smo. Daj da ti se uhvatimo za reč, rekla si prešli smo. Pa obostrano smo prešli. A prešla si samo ti, a ja sam te molio da... Ozbiljan sam lapsus napravila. Nem ja preko napravila. Čega da pređem. Ozbiljan mi se lapsus mer, baš bravo. Ja bih imao bravo, da prelazim preko bravo, nečeg bravo. Od zadruge evo, ja pet i svega onog što radim. Evo ja sam mu prešli iskreno da me moli da oprosti. Ja jesam. Yes. A jes? Sada. Evo ja sam prešla iskreno. Kajem se. Yes. Evo ja se ne kajem. Važi. Pa nisi prešla iskreno. Eto. Pa nisi zato pa što isto kao i ti, majmune glupi. Kako je glupo? Isto kao što si ti glupanderu isto plakao iskreno za mnom.
Ali razlika između svega ono... Ajde, ajde, smisli, smisli. Ajde. Nema šta ja da smišljam. Nema šta ja da smišljam. Ti si samo, tako iz MC Alek, isto je mene ubacila u priču. Odlično znamo svi sve. I onda je, kao što je rekla Mileni juče, da će se družiti napolju. Meni sa Zidića, tamo na onom ćošku gde je sedela, isto si ti držala kapuljače, matora, ako se nemoj da zaboraviš, isto si ti sedela u jaknama i s kapuljačama po Zidićima. U prethodnim sezonama, naravno da je sedela... Sa Sanjom kad sam se svađala. Ma ima još. U petici. Ali ne zbog nepravde. I nikad nisam bojkotovala emisiju Narod pita, nikad nisam izlazila, nikad nisam udarala, nikad nisam kucana na kapiju, nikad nisam izvođena, nikad nisam sekla ruke, nikad nisam lomila, osim slučajno glavom ovde televizor. Ne znam što da ti kažem još na to, nikad nisam ovde vrištala na ljude kao ti i tamo urlala, bacala bubicu, nikad nisam išla u rekavu da padim kad se posvađam sa drugom, da padim kad se posvađam sa drugom, nego rešim to, a u stvari da patim zbog ljubavi, a da lažno patim zbog drugarstva, nego patim zbog neuzvaćene ljubavi. Kako kad si rekla da sam ja bio lažno zaljubljen, da sam folirao sa Dalilom? Kako sam onda patio zbog lažne ljubavi? Ne, ti si bio zaljubljen u Dalilom. Kako kad je, jel me optužila ovde? Jel me optužila ovde da sam igrao reality sa Dalilom? A smatram da je sa Rečićkom ušao ovde. Ma, da li je mene u ovoj sezoni optužila kad je bila najveća svađa, kad je Marko ušao da potrebe drugu priču, odnosno istinitu? Ja sam rekla da je na osnovu toga što sam ja iz Markovog izjave što je rekao meni, što smo pričali, zaključila da si ti nešto mutio, a ako si mutio da je bilo lažno. Našto je Marko rekao da je mislio za njim? Ja sam ga razumela za Dalilu. A što se mene tiče, smatram da si sa Rešićkom ušao lažno u vezu, da si lažno otvarao šampanjac i da si pati u stvari za Dalilom. To ja mislim. Ali ti si mene optužila da sam ja igrao reality. Da, optužila sam te na osnovu toga što mi je rekao Marko, jer sam ja Marka tako razumela. To je istina, to sam rekla u svađi. Ali onda ovde kad je bilo sve ono kad ti je Marko rekao, ti nisi ustala i rekla ja se izvinjam, onda nisam znala da je to tako. Kome da se izvinim? Tebi! Pa što, kako što bi ti se ja izvinila? Pa zato što boli me si shvatila nešto drugačije. Pa boli me kurac da ti se izvinjala. Znači, i ti, ti si shvatio priču mnogo stvari drugačije, pa ovde teraš da me tovariš, ja ti odgovara. Ne, ja sam shvatio odlično tebe, tvoj evo, način života meni, ja tebi, i tvoje okuđenje prema svima. Ja sam tako to shvatila i boli me kurac da ti se izvinjavam. Pa naravno, ali to govori, zato i dolazimo do svega onog o čemu sam ja pričao, ko si ti, šta si i kakva si u odnosu sa svim ljudima oko tebe i šta ti u stvari radiš, šta ti se zove u reality. Četiri dana ovde, glumi ovde, glumi ovde, druže, glumi mi ovde, produkciju, glumi mi ovde, sve, pozivaj na gazde, misli da si nedodirljiv, to možeš još 24 dana ovde i to je to, glumi ovde, rajsko biće palo sa neba što je došlo, što ti narod diže ego, gumi, ja nisam znala da postoje bezgrešni čovek kao što si ti, da nisi ušao u zadrugu, mi ne bi znali da postoji takav čovek kada smo mi svi takvi ovde nebitnjakovići i nebitni ljudi. Glumi još 24 dana i ajde. To ti je to. Ajde, prodaj kurac svoju dušu i to je to. Eto, ja neću. Eto, sve ja neću. Ovim pričaš, šta je u stvari boli? To je sve boli. To ja, je mene to ne boli, ja pričam ono što je istina. Ono što sam pričao. To je to. Sinoć njen komentar koji je ponovila inače više puta nego pre nego što je sinoć to izneto ovde. Više puta si rekla, samo ne razumije